Predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću nije lako u posljednje vreme. Dobro, nije ni nama baš lako s njim, ali svakako je njemu najteže što ne propušta priliku da i sam naglasi. I stvarno kad pogledaš, Kosovo na vratima Saveta Evrope. Opozicija opet nešto traži oko izbora, smeta im krađa, budale! I ono najgore, pritisci topalka iz dana u dan sve jači. I zato je kao lepa prilika za opuštanje i punjenje baterija, a i stomaka, delovao sajam privrede u Mostaru. Nova direktna aviolinija Beograd-Mostar, pozdravljamo, lepa vest, bravo. I ono najlepše, Vučić je pozvao i drugara Mileta iz Banja Luke da se nađu u Mostaru. Milet, imaš pet u Sarajevu, jel? Da, da, da. Imaćemo sad sa srpskim udruženjima iz Mostara i Hercegovine sastanak i ručak, pa ćemo u manastir Žitomislić. I tako, kad prođemo i kad budemo videli naše štandove. Lepo, fino, baš lepo. Divni planovi, lepo. Međutim, neko se potrudio da Miletu i Aci presedne ručak i pre nego što su stigli do ručka. E, pa to je kad ti svaki korak prati gomila novinara. Jeste, prija da si u centru pažnje, ali uvek postoji opasnost da te nešto i pitaju. Oci, dobar dan. Poštovanje, gospodine Vučiću. Ja vas, N1, uvek veoma mi je ugodno u Mostaru. Recite mi, nacrt rezolucije o Srebrenici, niste ništa komentirali vezano za to, dakle, evo, je li možete poslati poruku ljudima koji nas slušaju, posebno danas u Srebrenici? Nisam vas razumio, šta je danas u Srebrenici? Posebno u Srebrenici, ljudima koji je jako stalo da rezolucija o Srebrenici bude usvojena u UN-u. Nekima je stalo, nekima nije. Što vam je sporno? Srebrenici je stalo, ljudi. Dobar dan, ljudi. A dobro, koleginice, pa zar na sajmu privrede? Došao čovek da se malo opusti, on je baš pobegao od tih pitanja. Pa dajte nešto o privrednoj saradnji, neki uvoz, izvoz. Ili evo nešto vezano za Mostar. Velež Zrinski, ko je bolji, ajde to. Da li se Bruce Lee ovaj seli iz Mostara, ne znam. Jel sme Dodik da pređe Stari most? Mislim, zbog opterećenja, ne znam kolika mu je nosivost Mosta. I normalno da se predsjednik Vučić samo okrenuo od ove neprijatnosti i uputio ka štandu Srbije, gde su ga takođe opseli, ali ovoga puta fanovi. I tu ni S od Srebrenice, samo S od... Jel može selfie? Dobar dan, predsjedniče, dobrodošli. Predsjedniče, da se slikamo. Dobar dan. S firmama. Možete da se slikate sa delegacijom iz Kruševca? Iskruševca. Može, ljudi, samo sad ćete lakati. Hvala najlepše, predsjedniče. Oprostite, oprostite. I komora. Hvala svima. Hvala vam. I'm very glad. I'm very glad to see you. Take a photo with you. Yeah, yeah. Yeah, you need to switch it. I know. Okay. Et, to je poseta sajmu. Gužva, obožavaoci, fotkanje, autogrami, kineskinja. Pa onda ako se nađe neki štand sa vinima, uvek se nađe. Malo se tu zastane, pa se proba, pa se proba, pa se proba. Pa se bude ekspert, pa se njušne, pa se mućne, pa se izgrgolji, pa se raspita odakle je vino, pa se oceni da je odlično i jel ima još, pa se opet proba i eto ti već vreme ručku. Međutim, novinari opet ono njihovo. Jasno da postoji genocid u Srebrenici je bio, ali evo, pred Međunarodnim sudom... To morate da pročitate s telefona. Ne, pred Međunarodnim sudom pravda u Hagu, dakle, nema, dakle, utvrđeno je da Srbija je kriva zato što nije spriječila genocid. Utvrđeno je da Srbija... Nije tačno. Utvrđeno je da Srbija, nemojte da izmišljate, utvrđeno je da Srbija ni na koji način nije odgovorna za genocid. Dakle, tek toliko da imate u vidu i nemojte da obmanjujete narod, kao što obmanjujete narod u Sarajevu da sam nosio snajper, da sam u nekoga pucao, ma nemojte da me prekidate. Problem je u tome što izmišljate stalno. U tome je problem. Što ne možete da se držite činjenica. Što vi u Sarajevu morate da izmislite nešto. Dobro, ovo jeste tačno. Svi znamo da ovi Sarajeva vole da izmišljaju. Pa čekaj, ajde, ko je izmislio da je burek samo s mesom, a ostalo su neke pite, sirnice, zeljanice, krompiruše? Molim vas, odlukom Međunarodnog pekarskog suda u Strasburu, burek nije samo sa mesom, takođe se i burecima sa sirom, jabukama, pečurkama i šunkom dozvoljava da se izjašnjavaju kao burek. Dok se kao težak zločin kvalifikuje jedino burek sa eurokremom. To ne može.
E sad, jedan drugi sud, Međunarodni sud pravde, odlukom iz 2007. utvrdio je, citiram, da Beograd nije pomagao niti podstrekivao genocid, ali da Srbija nije učinila dovoljno da bi sprečila genocid ili kaznila odgovorne, što je novinarka zapravo i rekla. Ali zašto bi gospodin Vučić bio agresivan samo prema srpskim novinarima? On čovek novinare ne deli na naše i njihove, već na njegove i sve ostale koji ruše Srbiju. U svakom slučaju, šteta učinjena i Aca i Mile sada u jednom ne tako veselom raspoloženju nastavljaju razgledanje štandova, ali nije to više to. Ona ti ima svoj istin, ona saopšti i ode. Šta ti ću? Je svidao konstrukciju. Prvo ti kaže zašto je Srbija kriva, onda ti kaže da se Srbija ne pominje. Da. Znaš, ti treba se srećan, valjda. Pa to ti je ona priča njegova, kako to se ne pominje, da, da. I kao da to, šta je to problem? Vučić, šta ćeš, Dodik? Ima li on je? Izgleda da je gospodin Dodik pobrkao sajmove. Na sajmu poljoprivrede i stočarstva je možda okej govoriti o kravama, ali na sajmu privrede u Mostaru nije baš prigodno reći jesu ide ono u krovu, sve nijedan. Dodik je verovatno računao na to da, iako su tu prisutne kamere i mikrofoni, slobodno može da priča šta god hoće, jer i onako niko ne razume što točno Brundo mi ili. Kom to rekao da je krava, kom rekao da je tele, kom rekao da je ovan, i otko je to što je međed može pričati, jel je ono? E, jedini problem je u tome što previše godina slušao mi više Dodika, da smo uspeli da dešifrujemo njegovo brundanje, tu takozvanu Dodijekavicu, i zvanično potvrđujemo da jeste Milorad Dodik novinar koji je nazvao kravom. A za Serberencio je rekao, nije genocid. Koliko se to nešto usvoji, onda je jedino moguće da se mirno razliđemo u Bosni i Hercegovini, a mi ne želimo da živimo sa narodom koji pokušava da srpskom narodu stavi tako sramnu etiketu koju uopšte ne zaslužuje. Prvo, genocid se nije desio, da se desio ne toliko forsirao tu stalnu priču iznova, a onda pokušavaju da iskoriste jedan trenutak u svijetu koji oni koji peruju svoju istoriju i savjest, oni pokušavaju da o Srebrenici sad naprave mit. Milorad Dodik, jedini čovek koga je neophodno titlovati čak i kada je okružen desetinama mikrofona. Ali ne, gospodine Dodik, niko Srbima ne lepi etiketu genocidnog naroda. Nemojte čitav narod stavljati ulogu zločinaca, nije lepo i nije tačno. Zapravo, jedini koji to pominju su Vučić, Dačić, Vulin, Brnabić, sve režimske televizije, tabloidi i Milorad Dodik. I bilo bi lepo da konačno prestanete sa tim, jer dovde mi je više da me neko naziva genocidnim narodom. Mada neobično je to sa tim genocidom. U zavisnosti kako vetar duva i šta kome treba, dakle, genocid može biti genocid, ali već za koju godinu, hop, može da se odgenocidi i da ne bude genocid po potrebi. Idemo zato na mali dvougao. Dodik 2024. Dodik 2008. Prvo, genocid se nije desio. Da se desio, ne toliko forsirao tu stalnu priču i znao. Dakle, ja znam savršeno dobro šta je bilo. Bio je genocid u Srebrenici. To je presudio sud u Hagu. I to je nesporna pravna činjenica. Zaista nemam objašnjenje ovog fenomena, izuzev da možda u samom terminu genocid postoji nešto neuhvatljivo. Možda bitne, ali ne mora da znači. Pa čak i kada se izgovori, evo, genocid, vi ne možete biti sigurni jesam li ja rekao genocid ili sam rekao navodni genocid. Ok, pitate se o čemu sad ovaj čovjek priča. Evo ga, odmah dođe primjer. Šta je, molim vas, rekao ovaj čovjek? Utvrđeno je da Srbija ni na koji način nije odgovorna za genocid. Ljudi, priznao je, Srbija nije odgovorna za genocid. Zašta? Za genocid. Dakle, neki genocid jeste bio, ali ko je kriv, nemamo pojma. Mi nismo. Što je utvrđeno? Vučićevu izjavu Srbija nije odgovorna za genocid u Srebrenici preneli su brojni mediji pod naslovom Srbija nije odgovorna za navodni genocid u Srebrenici. Navodni. I ovde. Navodni. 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 I ponovo. Navodni. Ok, moguće je da su štampani mediji napravili nenamernu grešku, prosto ko radi za vlast taj namerno i greši. I zato je televizija, koja ima tu moć da prikaže šta je zaista rečeno, verovatno pravi mediji da izvesti je li Vučić rekao genocid ili navodni genocid. Predsjednik Aleksandar Vučić poručuje da je pred Međunarodnim sudom pravde utvrđeno da Srbija ni na koji način nije odgovorna za navodni genocid. Opet navodni genocid. Utvrđeno je da Srbija ni na koji način nije odgovorna za genocid.
Dobro, ljudi, čujte. I gospodin Dodik je pre 15 godina govorio da je navodni genocid zapravo genocid. Sada je gospodin Vučić za navodni genocid rekao genocid. I to što ste vi navodno čuli zapravo niste čuli, jer ne bi valjda mediji lagali navodno. A Aca i Mile, sljedeći put kada budu htjeli malo da se opuste, malo fotkanje, malo vince, pa ih neko nešto nezgodno priupita, dakle ovako, ili Vučić da se fokusira navodni, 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 ili da na sva pitanja odgovara isključivo Dodik, ali još malo ne ga udodiči. Hrvatski,